Ok, čujemo se. Dakle, nastavljamo, odnosno počinjemo energetska elektronika 2, konačno da snimimo nešto. Imamo manje ku časovima iz brojnih razloga, ali don't worry, sve ćemo to da zakrpimo i da stignemo. U čemu stvar? Dobio sam pitanje od vas. Rokovi za domaće zadatke, odnosno projekte, ja to kažem problemi, problem set, domaći zadaci, projekti, šta god, ne postoje. Dakle, radite ih kad vi hoćete. Dakle, svaka stvar, mislim, ja razumim da vi radite, da ste zatrpani. Ono što mi je bitno, to je da kada donesete te zadatke znate šta u njima piše. Da ih niste prepisali potpuno bez razumevanja, da ne znate šta su ti zadaci. Da ne razumete kako se tu šta dobija i kako šta iz čega sledi. Dakle, da ne znate da ponovite te rezultate. To mi je jedino važno. Predajte bilo kada, potrebno mi je da se pojavite u ispitnom roku nekom kada branite te zadatke. Dakle, kada dođete sa njima, tad treba da ih imate, nikakav problem nije. Jedan čas koji je namenjen konsultacijama za projekte, to je vrlo fleksibilno. Dakle, tu jedan dođe, drugi ne dođe, obično ovde meni mnogo više vremena nego taj jedan čas, jer se pojavi tu i tamo po neko ko je zainteresovan. I za te tu i tamo koji su zainteresovani će biti nekih projekata koje ću ja da nabacim kao ideje tokom ovih predavanja, šta bismo možda mogli da uradimo i šta bi možda mogle da budu vaše master teme. Iskopali ste mi spisak tema za mastere iz 2011. godine, to je bilo pre 10 godina, i moram da priznam da ste me jako obradovali, zato što taj spisak koji stoji kod mene na sajtu, jedan dobar broj tih ljudi je već uveliko doktorirao i vrlo su uspešni na tome što rade. Prema tome, baš sam video imena, pa mi je bilo ovako jako zabavno. Dakle, ja ću update-ovati. Jedino pitanje je koliko vas ima zainteresovanih da ovo radite, jer obično je bio custom design. Dakle, pojavi se neko i hoće da radi nešto ili nema ideju šta će da radi, pa se onda dogovorimo oko toga. Ja mogu da uzmem da izlistam neke teme, izlistaću pa ću da napišem neki spisak potencijalnih tema. I ja ću tokom ovih predavanja da iznosim neke potencijalne teme. Dakle, energetska elektronika 2. I prvo, gde se nalazimo? Nalazimo se na uvodu. Uvod će da bude teorija električnih kola. Zašto teorija električnih kola? Zato što mi je potrebno za dve stvari, za simulacije i za upravljanje. Šta mi je bitno za tu teoriju električnih kola? Ta teorija električnih kola će da bude izložena nalik na vašu teoriju električnih kola, ali bitno različito od vaših osnova elektrotehnike. Dakle, ova teorija električnih kola koju ću ja da pričam će da bude zasnovana na linearnoj algebri, dakle na linearnoj algebri. Dakle, jedan kolega, Vanča Litovski, koji je predavao u Nišu, on mi je rekao i nikad nije uspio da nađe taj rad, da je postojao rad gde su rekli da je teorija grafova unazadila teoriju električnih kola za 10 godina ili 15 godina. I da i ne. Dakle, teorija grafova ima svoju primenu i ona ima značajne stvari. Međutim, ako vi nju primenite u zoni gde ona nije primenljiva, gde daje loše rezultate, onda dobijete potpuno suprotne efekte. Dakle, onda ljudi mrze teoriju grafova i za onu zonu gde ona ima, gde je upotrebljiva, gde je algoritamski efikasna. Ono što lako rade računari, to je linearna algebra. I mi ćemo da svedemo na linearnu algebru probleme teorije električnih kola. Ja ću da vam skrenem pažnju kada je ta linearna algebra egzaktna, kada radite sa celim brojevima, jer ono što rade računari, oni uvijek rade samo sa integerima, koliko god vama to čudno izgledalo. Jer vi uvijek imate nekakvu konačnu dužinu reči. Ta dužina reči vam je integer. Ako je to dužina reči, neka bude 128 bita, I don't care. Koliko imate kombinacija? 2 na 128. Je li to velik broj? Jeste. Kakav je to broj? Konačan. Dakle, to nije koren iz 2, to nije koren iz 3. Koren iz 3 možete simbolički da zapišete koren iz 3 i da po nekim pravilima postupate s njim. Međutim, to vam je konačan broj, konačan zapis. Ta konačna reč, kakva god bila, koliko god dugačka bila, može da vam napravi ogromne probleme ako radite simulaciju i ako zaključujete na osnovu numeričkih rezultata. Zašto? Zato što ne znate da li je nešto nula ili je blisko nuli. Da li je to zaista takva vrednost ili je to približno takva vrednost. A nula je naročito problematična. Jer ako radite rang matrice, da li je nešto nula ili nije nula, to je problem. Zašto je to problem, vidjet ćete malo kasnije danas na ovom času.
Dakle, bit će teorija kola koja je zasnovana na linearnoj algebri, a cilj te teorije kola će biti prvi sistemi jednačina kola, gdje će me, prilično će me interesovati da vidim šta ja mogu da postignem. Dakle, ako mi sistem jednačina nema jednoznačno rešenje, šta se događa tada? Ako nema rešenje, šta ću da uradim tada? Ako ima beskonačno mnogo rešenja, šta ću da uradim tada? Zašto ovo pričam? Ovo nije akademsko ismevanje. Dakle, to je ono bilo u doba kada sam ja slušao kod Šankara matematiku u Boulderu, onda on priču, kaže, teorijski matematičari će ceo dan da raspravljaju da li neka jednačina ima rešenje ili nema rešenje, i kada zaključe da ima rešenje, oni će srećno da odu kući ne rešivši je. Ima i tu istine, ali nije kompletna istina. Dakle, pitanje egzistencije rešenja, kada je nastalo, kada je ono postalo jako važno, kada su ljudi potrošili silne godine rešavajući kvadraturu kruga, rešavajući trisekciju ugla i rešavajući kvintik, jednačinu polinom korene petog polinoma petog stepena pomoću radikala. Dakle, tu je nastajao problem. I onda na kraju se pita ljudi, čekaj, mi se toliko mučimo, da li tu uopšte ima rešenje? I onda se ispostavi da možete da dokažete da nešto nema rešenje, i ako nema rešenje, onda nema ni smisla da se bavite time da rešavate to. Dakle, sistemi jednačina kola će biti analizirani. Zašto su oni bitni? Oni su bitni zato što algebarska degeneracija, kada vam recimo kalem ostane u vazduhu, je užas za simulaciju, a onda vam je u discontinuous conduction modu potpuno normalna stvar. Kolo koje nema povezan graf, ovako kolo, vam je potpuno normalno u energetskoj elektronici, ali to kolo je totalni nightmare za bilo koju simulaciju. Dakle, ti singularni slučajevi su, nažalost, jako važni i zbog toga SPICE i slični simulatori električnih kola ne daju dobre rezultate u energetskoj elektronici. Morate malo da znate kako da radite s njima. Dakle, nije trivialno, nije da vi treba da imate neku mašinu, pritisnete dugme i ona uradi sve za vas. Ne, morate da razumete. Ok, dakle, to su sistemi jednačina kola. Time ćemo malo da se bavimo. Drugo, i to sa tačke gledišta linearne algebre. I treća stvar je sistem jednačina stanja. Zašto je to važno? Zato što sistemi jednačina stanja su nama jako važni za state space averaging. Zato što state space averaging je osnovna tehnika modelovanja u energetskoj elektronici. A da biste averageovali state space, morate da imate sistem jednačina stanja. U doba kada smo Carlos i ja kod Boba Eriksona slušali taj predmet, glavni problem ljudima koji su bili na predmetu je bio kako da dođu do sistema jednačina stanja. Kada to nije trivialno, kada je začinjeno sa nekim parazitnim elementima. Evo, pošto ste mi spomenuli prvi projekat, ja sam već nešto radio i pravio sam nekakav program koji koristi SymPy, Symbolic Python, za simboličku analizu kola. I skoro da sam finalizovao celu stvar da dođemo do sistema jednačina stanja. Hajde da uradimo to. Dakle, ako nekog interesuje, ja dam to parče koda i radimo na tome da dobijemo state space averaging u simboličkom formatu. Dakle, vi opišete net listom kolo i rezultat je state space averaging. A onda ćemo posle neko drugi, će od toga da napravi bode plot za open loop i koje šta drugo. Dakle, eto, to je jedna potencijalna tema za master radove, za ljude koji vole da rade sami kod kuće, koji hoće da budu kabinetski, energetski, elektronični, što je sasvim okej. Okay. Dakle, gomila ljudi danas radi od kuće tako što radi nešto na računaru. I to su naše teme. Dakle, to je teorija električnih kola. I sad možemo da počnemo, ali prije nego što počnemo ću da uradim jednu propagandnu akciju. A propagandna akcija kaže, sjećate se SPICE-a, to sam spomenuo, ja sam zaboravio da uključim, dobro, sad pamtimo koliko je vreme, zaboravio sam da uključim štopericu, samo sekundu da to uradim, da ne bi trajao beskonačno čas. Klik, klik, dobro, evo ga. E sad, što sam hteo da uradim? Hteo sam sada ovde, samo sačekajte da se ja prebacim na prozor. E, ovo što vidite sada nije ono što sam hteo da vam pokažem, nego sam prvo hteo da vam pokažem jedan drugi prozor, a taj drugi prozor je Lineage. Is it time for SPICE 4? Ko to priča? Priča Lawrence Nature. Dakle, to su njegovi slajdevi, a on je napravio SPICE. Njegov doktorat je bio SPICE. SPICE 3 nije napravio on, on je napravio SPICE 2. Međutim, on postavlja pitanje za SPICE 4. I sad tu ima niz stvari koje mogu da budu potencijalno interesantne. Sad ja ne snalazim sa svojim baš briljantno. Ja ću sada da promenim prikaz. Čekajte samo da vidim šta vi vidite. Dobro, to se prati. Dakle, kaže ovako. One perspective of SPICE. Dosta zanimljivo.
Ovo je i moje iskustvo. If you could go back over your career and change something within your field, what would you change? Postavlja se pitanje čovjeku. Taj čovjek je on, Robert Wiese. I'd shoot the guys who were going to invent spice. To kaže Robert A. Pease, administered from EDN, itd. Zašto? Zato što su ljudi masovno sedeli pored računara i simulirali kola. A to mi je samo zamena za razmišljanje lemilicom, kako je pokojni car to govorio. To je čovjek koji neće da stavi ništa na papir, nego uzme pa proba i kako kombinatorni prostor raste, tako se sve više gubi. Vi lemilicom možete da razmišljate kada optimizujete jedan parametar. Ali ako imate više parametara koje pokušavate da optimizujete, vama je kombinatorni prostor toliko veliki da razmišljanje lemilicom neće da da rezultat. I sad priču kako je Spice nastao i sad pogledajte koje su to vremena, 69. 70. i to je bilo nešto nalik na ovaj predmet koji vi sad slušate. Počeo je sa jednom vizijom da se bave sintezom kola, rezultat je ispao nešto potpuno različito. Dakle, kaže, the class topic was circuit synthesis, but became a class of circuits on circuit simulation. I to su Donald Pederson i postoji još jedan, Ron Rohrer, koji će da se, evo, Ron Rohrer, koji su to radili, dakle, to je na Berkeleyu nastalo. Rezultat je ko su ljudi koji su radili na tome, kakvi su računari bili u to doba, program se počne zvao Cancer, pošto je to žena od Larry Nigela ga tako krstila i izmišljen je nekakav akronim za to, dakle nešto od čega je to akronim, dakle to je circuit simulator, ne, negde se nalazi u ovoj prezentaciji, da sada to nekopim nije ono značaj. Međutim, why Spice was successful? Obratite pažnju, ovo se ne događa u nekoj komunističkoj zemlji, ovo se događa u Americi, u Kaliforniji, public domain. Dakle, ljudi su masovno to imali. Ima DC analizu, to neću da diram, jer to ako krenem da diram, to je ceo predmet. AC analiza, to ću da dotaknem, to je trivialno, to će biti jednostavno. Transient, to je glavno što ću da radim, noise neću da radim, sensitivity neću da radim. In the same problem, dobro, to je to. Ima built-in modele, ti modeli nas uglavnom ne interesuju, mi ćemo za sad da se bavimo samo sa prekidačima. I može da fairly large circuits, to danas nije toliko problematično, kaže written fairly portable Fortran, dakle da možete da ga prenesete sa mašine na mašinu. To mi je u to doba bilo jako važno i Fortran je bio jedan pojam za portability, kao što je Unix. I student-oriented and fairly bulletproof, dakle to mi je idiot-proof, dakle nećete govoriti tek tako. Ok, limitacije i tako dalje, tako dalje. Limitations, šta je bilo posle Spice 2, Spice 3 i šta se događalo dalje. To je sad cela priča oko toga, 83. godina, ovdje mislim da se ne pominje Andrej Vladimirescu, mora da su nešto bili u lošim odnosima, koliko je to narastalo i tako dalje, i sad ima kraj. Commercial use, dakle svi su microsim, dakle to sam ja recimo koristio kad sam počeo da radim, to je bilo skupo ko đavo, recimo $4000 za neku bednu PC mašinu ili tako nešto, a šta je tu ostalo? Osnova je Spice, koji je javno dostupan, koji je public domain program, nije public domain, nego BSD license program na Berkeleyskom sajtu. E sad, komercijalno, zašto je bio successful? Mislim da je ovo kraj sada. Jeste, tu je samo sekund, da se ja ne izgubim u ovoj prezentaciji koja nije moja. Sad tu ide priča šta bi još moglo da se uradi itd. Vizija koju je napravio, ovo sad već postaje dosadno, samo da pokušam da nađem, na još jednom mjestu se nalazi da je glavna stvar da je on bio public domain. Evo, why Spice 3 was successful, public domain. Dakle, dosta važna stvar da je to javno dostupno i onda će ljudi to koristiti. Vi možete da uzmete da zatvorite nešto, a o tome će biti reč na ovom predmetu. Postoji neki program za energetsku elektroniku SCAMP, mi ćemo tu funkcionalnost možda pokušati da realizujemo. Ovo je bio jedan prozor koji se htio da vam pokažem. Međutim, postoji drugi prozor, sačekajte samo da pokušam da se snađem s tim, to je ERL čuveni report. E, taj čuveni report, sad ću da prođem kroz njega, taj čuveni report, samo sekund, pošto kažem, ne snalazim se baš sa ovim, evo, to je to. Dakle, Spice 2, Computer Program to Simulate Semiconductor Circuits, by Lawrence Nigel. I sad to je neki memorandum i to je nekakav report za nešto. Spice 2 i tako dalje, ovo je njegov zapravo doktorat. On se zove ovde neki memorandum i to je neki izveštaj za nešto. Međutim, kada krenete da čitate, bit će često pominjena reč thesis. Evo kako su izgledali doktorati nekada. Ovo je skinuto sa Berkeleyskog sajta i to je javno dostupan dokument. Dakle, možete legalno da ga skinete. Link se nalazi kod mene na sajtu. I sad, evo kako ide. Kako je napravljen overview of circuit simulation, equation formulation and so on and so on.
Dakle, kako radi Spice? Opis se nalazi ovdje. Ja ću jedan deo toga da vam ispredem i ovo mi je originalni dokument kako je taj Spice nastao. Dakle, to je jedan deo priče. Šta valja, šta ne valja, malo ćemo se ovdje baviti time za primjenu u energetskoj elektronici i sad ćemo pokušati da vidimo šta je početak ove priče. Dakle, to su električna kola. Dakle, ja sada moram da se pozabavim pojmom, to su električna kola. Meni je električna kola predavao Mirko Milić. I ono što je meni prvo bilo ne baš blisko, to je njegova priča oko toga šta je električno kolo. Kaže, električno kolo je sistem za koji važe Kirchhoffovi zakoni. Koja je vrlo korisna stvar. Vi imate nekako električno kolo. Imate dva Kirchhoffova zakona. Jedan je KZS. A taj KZS je Kirchhoffov zakon za struje koji kaže ovako, imam nekakav čvor, imam nekakve struje i ovo je I1, ovo je I2, ovo je I3 i kaže ovako, minus I1 plus I2 plus I3 je jednako 0. Zašto je to tako? Pa, nije baš uvijek tako. Dakle, uzmete i zatvorite ovu površinu. I vi ćete dobiti jednačinu kontinuiteta koji kaže, e sad ja moram to malo da improvizujem, dakle, ako je ovo nekakva površina, ajde da označim kao što osnovci to označavaju S, pa će onda biti, kako ono beše, površinski integral po toj zatvorenoj krivoj, ili tako, zatvorena je površina, valjda ste tako označavali, ona je S, to će da bude od J vektor, tačka dA vektor, ili tako, da, to je ono što izlazi napolje, da je to jednako minus integral, pa, e sad, šta je to zatvoreno, šta to nije zatvoreno, čekajte, ovo nije zatvoreno, jeste zatvoreno, morao bi sad ja da se podsjećam toga, neću sada da to improvizujem, stavit ću samo dva integrala, ovdje će biti treći, po toj celoj zapremini, dakle, što je inkludi S, dakle, to je V od S, dakle, zapremina, S, zapremina, to neka bude S voljum, dakle, to, i to će biti D rho, gustina elektrisanja, po DT, pa onda to sve još D element zapremine V. Je li tako? Dakle, vama je te struje, šta se događa s njima, one se ne sabiraju nužno do nule. Ako hoćete da uradite makroskopski, šta će da bude? Biće da je minus I1 plus I2 plus I3, ovo sam malo improvizovao, može biti da je nekakva greška tu, jednaka minus DQ po DT. A gdje je to Q? To Q je nagomilano elektrisanje na ovom čvoru. Dakle, da nema nagomilavanja na elektrisanje na čvorovima, dosta važna stvar da bi uvažio Kirchhoffov zakon za struje. Šta se događa sa Kirchhoffovim zakonom za napone, KZN? E, možda ovo nije baš u duhu, nemam beleške, nisam pažljivo to pripremio, ali znate šta je smisao. Dakle, da li vam važi Kirchhoffov zakon za neki van de Graaffov generator ili tako nešto kad gurate struju da podignete napon na nekakvoj kugli? Ne, zato što struja ide ovde i rezultat je da na elektrisanje se ovde nagomilava. Dakle, my point je, nema nagomilavanja na elektrisanje. Kirchhoffov zakon za napone kaže ovako, aha, čekajte, prvo da napišemo Kirchhoffov zakon za napone. Kirchhoffov zakon za napone kaže, imam nekakvu zatvorenu konturu i suma napona po toj konturi, ajde da damo jedan primjer, evo ovako, neka bude nešto, jedan napon, drugi napon, treći napon, evo ga ovde, plus minus V1, ne, neka bude U1 u duhu teorije kola, plus minus U2, i ovde neka bude plus minus U3. I sad šta će da kaže Kirchhoffov zakon za napone? Kaže ovako, U1 minus U2, i šta je sve U3? I on će biti sa minus U3, da je jednak 0. Odnosno, zbir napona po konturi je jednak 0. Jeste, pod uslovom da ovde nemate indukovanu elektromotornu silu. Realno, U1 minus U2 minus U3 će biti jednako minus d fi po dt. Dakle, šta je sad tu problem? Problem je u tome, ja sad ovde sam napisao makroskopski, dakle, ova jednačina i ova jednačina se gađaju. Da ne bih improvizovao sad nešto, dakle, mogu bih i to da uradim, dakle, mora bih da radim po linijskim integralima i ovde površinski integral BDS, ali nema potrebe za tim. Point je, nema promenljivih magnetskih polja. Naravno, vi možete da uradite sitnu pokvarenost. Da kažete, aha, dobro, ja ću sad ovo da izdvojim kao još jedan napon, da ga dodam na red. Pa će to biti ovako. Dakle, da
bude ovde u 1, da ovde bude u 2, plus minus u 2, pa da onda ovde bude, hop, ovako, sam da okrenem stereolisu na dole, u 3, plus minus. I što sad, ovo će da bude sa plusom, je li tako? Ako je to sa plusom, onda ćemo da ga stavimo na ovu stranu, kada ga prebacimo na ovu stranu, tako? Evo ga, ovde ćemo biti plus i to će biti dφ po dt. I da mi to modeluje situaciju u kojoj nemam promenu fluksa kroz konturu koju žice obuhvate. Dakle, nije baš sasvim tako. Dakle, da li je taj zbir, morate da vodite računa da li imate indukovane elektromotorne sile. Dakle, that's my point. Za DC, za ustaljeni DC, Kirchhoffov zakon za struje, Kirchhoffov zakon za napone važe. Za većinu normalnih stvari koje se događaju na normalnim frekvencijama, uključujući dobar deo energetske elektronike, ako izuzmemo ovaj detalj gde možete malo da uhvatite neko dalje, to može da važi. I onda kažete ovako, neka mi je kolo malo, neka mi je dφ po dt ograničeno, neka je ova površina mala, neka... Dakle, u određenim aproksimacijama važe Kirchhoffovi zakoni za, Kirchhoffovi zakoni za električno kolo. Prema tome, ono što ćemo mi da podrazumevamo pod električnim kolom, nažalost, najbolje je rekao Mirko Milić. Dakle, to vam je sistem za koji važe Kirchhoffovi zakoni. Ok, Kirchhoffovi zakoni, ako važe, to ćemo da razmatramo kao električno kolo. Hajmo sad na posao. Dakle, prva stvar, to je električno kolo iz čega se sastoji. To sam spomenuo, već sam crtao. I ovo što sam crtao su nekakve grafovske reprezentacije. Ajde da pogledamo celu stvar iz daljine. Kakve crne grafovske reprezentacije? Šta mi to znači u životu? Imate, da biste rešili kolo, vi imate nekakve elemente. Ajde ovako, da ja izmislim nekako kolo. E, čekajte, možda mogu da nađem, da pogledam, da konsultujem svoje beleške za predavanja, koje su, pošto ove predmeci roče, uvek ste vi najmanje bitni, jer ste studenti koji najbolje stoje. Dakle, imamo matrice kola, ali nisam siguran, 7, ali nisam siguran da matrice kola i kolo odgovaraju. Dakle, jedna od tema zašto sam ovo zastao da radim je što ne znam šta ću da radim sa tablom, jer mi treba mnogo veća tabla od ove koju imam. Dakle, jedna grana i ovde da izmislimo jednu granu, drugu granu, treću granu. Da pretpostavimo da imate nekako ovakvo kolo. E sad, to kolo se sastoji iz čvorova. Ti čvorovi će da budu, evo ga ovde jedan čvor koga ću da uzemljim. Šta će biti to? Njega ćemo da označimo sa nula i to će biti referentni čvor. I onda imamo još jedan čvor, to je čvor označen sa 1 i čvor označen sa 2. Dakle, čvorovi su mesta gde se spajaju elementi, ok, šta god to značilo. A ovo su nekakve žice, to ste familiarni, videli ste u kolima, dakle, to izgleda tako. I imate grane, to je ono što povezuje čvorove, i evo ga ovako, 1, prva grana, ovo neka bude druga grana. Šta sam, kako sam orijentisao, treću granu, i ovako sam orijentisao četvrtu granu. I šta ovde imam, sve su na dole, dobro, peta grana, šesta grana, i ovde je sedma grana. Ok, dobro. Sad, kakve ove veze s mozgom ima i šta nam ovo zapravo znači? Ovo je apstrakcija električnog kola, ali šta mi je električno kolo? Električno kolo vam je ovaj konvertor. I ako ja uzmem i ovakav konvertor namenjen laboratorijskim vežbama, čekajte da ga vidite, uzmem i nacrtam ga ovako, to će bude tolika količina detalja da nikad nećete moći da ga analizirate. Jer će biti suviše veliko. Zato morate da uradite apstrakciju i nacrtate šemu. Šema vam je apstrakcija. A kako su povezani elementi, to vam je apstrakcija od apstrakcije. Baš ne briga koji su elementi. Bitno je kako su oni međusobno povezani. I evo, vama graf daje ono što može da se kaže o međusobnoj povezanosti elementa. Dakle, smatramo da se elementi sastoje iz grana. I ono što znamo, to je da svaku granu karakteriše struje grane, kako ćemo da zovemo to, i neka bude K, i imate UK, to je neka bude napon grane. Dobro. Koliko ima grana? Ovde imate konkretno 7 grana. Dakle, NB, nije eta, nego NB, će da bude jednak 7. Dakle, to je NB, što će reći number of branches. Ok? Dakle, to je to. I sad imam NB i šta mene interesuje da bih rešio kolo? Da bih rešio kolo, u opštem slučaju, ono što me minimalno interesuje jeste da nađem struje i da nađem napon. Dakle, Kirchhoffovi zakoni mi povezuju struje sa strujama, napone sa naponima. Pogledajte, Kirchhoffov zakon za napone
Je li ima tu negde struje? Nema. Kirchhoffov zakon za struje, on ne vidi napone. To kao da su dva sveta koji nikakvu komunikaciju međusobno nemaju. Sad, kako ćemo da ih povežemo? Sa karakteristikama elementa. E sad, da vidimo šta nama treba da rešimo kolo. Da biste rešili kolo, ono što je elementarno na osnovnom nivou, to je da nađete struje svih grana i da nađete napone svih grana. Dakle, to je ono elementarno što morate da nađete. Usput će mnogo korisnije biti da nađete potencijale čvorova, jer te potencijale čvorova možete lako da merite. Pa pošto možete da ih merite, njih ćete gledati osciloskopom, pa vam je vrlo zgodno da njih imate izračunate, a ne neke napone. I onda ćemo na taj način da malo svedemo sistem jednačina na ono što nas interesuje, na ono što možemo da vidimo. Ali za sada posmatrajte ovako kolo koje je prilično jednostavno kolo, koje ima, ups, koliko nepoznatih ovde, ovih struja grana ima nd, napona grana ima nd, dakle vi imate dva nd promenljivih, variables. I da biste rešili njih, vi morate da imate dva nb jednačina. Polako. Mi ćemo da malo povećamo celu stvar, pa ćemo da dodamo još nešto. Malo ćemo da proširimo broj nepoznatih i onda ćemo da proširimo i broj jednačina. Zašto ćemo tako da radimo? Odgovor na to pitanje je da izbegnemo teoriju grafova. To je ono što sam hteo da uradim, što je poenta ove priče. Hajde prvo da uradimo nešto što se tiče Kirchhoffovog zakona za struju, KZS. Šta kaže KZS? KZS kaže da za svaki od čvorova možete da napišete da je suma i, suma struja, koje se stiču u tom čvoru, jednaka nula. I sad konkretno, za čvor 1, šta imate? Imate da je za čvor 1, aha, ovdje imam jedan, da, još jedna stvar. Kružići, to su nodes. Kockice su branches. Tako ste učili, verovatno, u teoriji električnih kola. Ovo 1 što je zaokruženo ne odnosi se na čvor broj 1, nego se odnosi na prvu tačku, prvu stavku koju ja rešavam, kako ćemo to da označimo? Evo ovako, trvo, bez išta. Dakle, Kirchhoffov zakon za struje. I sad koliko imam čvorova? 1, 2, 3. Dakle, evo ih, brojimo ih, 1, 2, 3. Naravno, pretpostavlja se da se grana u skupu čvorova počinje i u skupu čvorova završava. Ovakav graf se zove orijentisan graf ili digraf. Polako. Još ćemo doći na to. I jedno da napišemo te jednačine. Dakle, koliko će biti? Imam tri čvora, napišem te jednačine. Ajde za prvi čvor. Za prvi čvor imam da je I1, izlazi, plus I2 koja izlazi, plus I3 koja izlazi, plus I4, 5, 6, 7, nemaju nikakve veze, jednako nula. Dakle, to je za čvor broj 1. Za čvor broj 2 imam, gde se čvor broj 2? Imam, 1 i 2 se ne vidi, imam minus I3, minus I4, plus I5, plus I6, plus I7, to je jednako nula. Sad već vidite što sam vam rekao da je problem sa tabom, da ću ja da se mučim sa tim. Treći čvor vam kaže, treći čvor je ovaj nulti čvor, jer to je obično čvor užasa. Tu uvek imate na masu, se sve vezuje, pa ima najviše grana. Dakle, to je minus I1, minus I2, minus I5, minus I6, minus I7, 7, ovde piše 7, da je jednako nula. Ajde, super. I to je to. I vi to možete da pišete ručno. Pazite, jedno kolo koje se sastoji iz 7 grana, ja da vam ne brojim sada elemente na ovom bednom konvertoru bez regulacije koliko ih ima, ne obećava da će da bude neki zanimljiv posao i ne obećava da će da se rešava bez računskih grešaka. Zato, ajde da definišemo to malkice u matričnoj formi. Šta znači definisati to malkice u matričnoj formi? Ja prvo ću da definišem vektor struje i. I to će biti column vektor koji će da bude i1, i2, i3, i4, i5, i6, i7. E, sad verovatno ću morati da napravim uskoro pauzu jer će mi se ugasi monitor jer je glup, ima neki tajmer koji ga gasi bez obzira na to što se događa. Evo ga. Dakle, to je vektor struje. Pazite ovo, i ja ću ga označiti ovako, bez išta. To bi trebalo označiti u nekom posebnom fontu ili tako nešto, da se zna da je u pitanju objekat matematički koji je matrica, koji je vektor. Ja neću to da radim, jer to nikad niko ni ne radi. Mislim, može da se radi, trebalo bi da se radi, ali jednostavno navika je takva da vi iz konteksta provalite o čemu je reč. Prema tome, ja ću još da vam skrećem pažnju kada treba, šta je priroda tog matematičkog objekta, jer preti opasnost da se izgubite sa matematičkim objektom ako se ne snalazite. Druga stvar je, hoću da napišem ove tri jednačine u matričnoj formi. Kako ću to da napišem u matričnoj formi? Tako što imam tri jednačine koje imaju right hand side 0. Aha. Ja imam right hand side 0. Šta znači right hand side 0? Right hand side 0 znači da su jednačine homogene.
Dakle, to vas uči neka matematika, da su jednačine homogene ako imaju right hand side moment. Prima tome, svaki sistem jednačina koji je homogen ima trivialno rešenje. Ako su sve struje jednake nuli, svi Kirchhoffovi zakoni u svemiru će biti zadovoljni. Dakle, zbir struje je jednak nuli, ako je svaka struja pojedinačno jednaka nuli, zbir će sigurno da bude jednak nuli, pa vezujete elemente kako god da ćete nikakve veze nema. Ok. Dakle, to je jedna stvar, jedna mogućnost koju vama dopušta dopušta Kirchhoffov zakon za struje. Ok. Šta ja sad hoću da uradim? Moj cilj je, da ne zgazim flomaster, moj cilj je da napravim matricu A0, koju ću kasnije da redukujem, puta i da bude jednaka 0. Ova 0 nije 0. Ta 0 će zapravo da bude vektor sa 3 0. Samo što ćete vi iz konteksta da shvatite da je to 0, odnosno to može da se označi i ovako. Kažete 0, a dimenzija matrice je, imate 3 vrste i jednu kolonu. Ok? To u Pythonu znate kako ćete da kažete. Zeros od čega? Zeros od treba vam tupol, taj tupol ima 3 vrste, jednu kolonu, to je to. I još možete da dodate koji hoćete da bude data type. Možete da kažete ovako, ovde još, u Pythonu 3, da kažete dtype jednako int, koliki, 32 će da bude dosta. Ok, naprimjer to. E da, to je bilo još jedno pitanje na koje sam dao odgovor. Da li je PSA, praktikum i softverskih alata, dovoljna programerska podloga za energetsku elektroniku 2? Predmet praktikum i softverskih alata za elektronike je napravljen za potrebe ovog predmeta. To je ono što ja radim, dakle ja predajem ono što ja radim. Tako da je predmet koncipiran, dakle više nego dovoljno. Čak ima i više stvari nego što vam treba za energetsku dovoljno. Prema tome, don't you worry, to ćemo lako da sredimo. E sad, ajde da uzmem da napišem ovu matricu. Izvinite, znam da je dosadno, not much I can do. Prvo, kakva će ta matrica da bude? Ja imam 7 entrija ovde. Dakle, ovo i. Dakle, imam A0 koje će biti nekakve dimenzije. Dot, dakle, to je dot product, dakle, matrično množenje. I, to i. Čega ima? Dakle, tu ima 7 puta 1. Dakle, imate 7 vrsta i jednu kolonu. Treba da mi da, kao proizvod, 0, a ta 0 vam je matrica 0, 3 puta 1. Prema tome, šta je dimenzija matrice A0? A0 će vam biti dimenzija, čekajte, ne moram da stavim tu uglastu zagradu, ali je malo nezgodno da bude A0, pa onda postoji indeks, međutim, shvatit ćete iz konteksta, morate da razumete šta radite. Nije ovo domaći zadatak koji branite, nego je nešto konkretno. Ok, što to mora da bude? Dakle, ja moram da imam 7 kolona i koliko moram da imam vrsta? Pa moram da imam ovde 3. Dakle, imam, to je 3 puta 7. Jer će ove centralne dimenzije, ova sedmica i ova sedmica da se pojedu i ostaće na kraju rezultat 3 puta 1. Hajde sad da napravimo tu matricu A0. Evo ovde matrica A0. E šta kaže prva jednačina? I1. Dakle, ja napišem ovde pomoć. I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7. I ovde uzmem i zatvorim. E sad kažemo sledeće. Dakle, nisam ispričao jedan trač, ispričat ću vam poslije kad bude integracija za doktorat Larrya Nigela, gde možete da vidite da je prilikom prepisivanja s jedne strane na drugu jedna dvanestina postala jedna polovina. Iz čega izvedete zaključak da algoritam greši 6 puta i uvedete TRL parametar da bude 7 kako bi se kompenzovalo za tu grešku sa faktorom sigurnosti. Što onako bio poseban štos. I nikad nisam to napisao, to sam pričao ovome Gene Westeru, polako, doći ćemo i do Gene Westera i do svih tih likova koji su ovo pravili. Dakle, to je to. I sad pravimo tu matricu, A0. I ona se množi sa ovim, I1, I2, I3, I4, I5, I6, I7. I treba za rezultat da mi da 3 nula ovde. 0, 0, 0. Ja sad uzmem i ovu matricu, treba da popunim. Hajde da popunimo. I1, 1. I2, 1. I3, 1. I4, 1. Tačka, tačka, tačka. Obično, pošto je ovo urnedesno dosadno, se ne pišu nule, nego se udaraju tačke na tim mestima, dakle, umesto nule da bude kraće. Ok. I3 u drugoj jednačini. 1, nema. 2, nema. 3, minus 1. 4, minus 1. 5, plus 1. 6, plus 1. 7, plus 1. Treća jednačina, minus 1, tačka,
tačka, 5, 6, 7 su sa minus 1. Minus 1, minus 1, minus 1. Ok, to je to. I ovo je Kirchhoffov zakon za struju. HZS. Napisan u celini, za sve čvorove. Međutim, čemu sad? Vi možete da pišete to i za snopove. I šta ćete dobijeti? Dobijet ćete jednačine. Dobijet ćete, upašt ćete onaj problem sumanutog pisanja jednačina. Dakle, priča oko teorije grafova, priča oko Kirchhoffovih zakona, izneta na ovom nivou, se radi samo iz jednog razloga. Da izbegnete sumanuto pisanje jednačina. Da imate sistem u pisanju jednačina, do te mere da to bude algoritmizovano, da nemate šta da mislite, a kad vi nemate šta da mislite, onda napravite algoritm i to šibnete računaru da on to uradi za vas. Dakle, sad je pitanje kako da mi to formalizujemo i kako da izvučemo one jednačine koje su linearno nezavisne, koje nose neku informaciju. Nažalost, ove jednačine su linearno zavisne. Zašto? Zato što zbir svih ovih struja mora da bude jednak nuli. Ništa se ne odliva izvan električnog kola. Inače, električno kolo nije dobro definisano. I šta se sad događa? Pogledajte ovo. Uzmem ja sada i probam da saberem ovu kolonu, nula, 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 ovu kolonu, nula i ovu kolonu, nula. Dakle, jednačine su linearno zavisne. To je jedna stvar. Druga stvar je, ako pokušate da nađete rang ove matrice, taj rang će vam reći koliko imate nezavisnih, linearno nezavisnih jednačina, dobit ćete da ova matrica, koju ćemo sada da zovemo A0, A0, dakle, dobit ćete da je rang A0 matrice jednak 2. Što znači da jednu vrstu možete da šibnete napolje. Obično se ta vrsta izbacuje ova ovde. Dakle, to se izbaci napolje. I onda dobijete matricu incidencije, a ta matrica incidencije A će vam reći sve što je važno u povezivanju elemenata u kolu. Izgleda ovako u konkretnom slučaju. 1, 1, 1, 1. Dakle, 4, pa idu 3, 0. Tačka, tačka, tačka. Za konkretan slučaj. Drugo je tačka, tačka, minus 1, minus 1, 1, 1, 1. I ovo je matrica incidencije. I pogledajte, jednostavno kolo, jedna jednostavna matrica, koju možete da analizirate linearnom algebrom, i što onda dobijete? Dobijete da vam je Kirchhoffov zakon za struje ovako, A puta I je jednako nula. Dakle, ovo liči kao jedna algebarska jednačina, kao jedan red. Međutim, taj red zavisi od toga na kakvo kolo se odnosi. Dakle, taj red, ova jednačina, može da bude jako velika. To je veliki sistem, može da bude jednačina, gde vam je svaka vrsta se odnosi na jedan čvor. Ok. Moramo da uvedemo još neke brojeve. Koliko ima ovde čvorova? Imate nn, da je jednak 3. I to vam je number of nodes. A broj koji je nama važan, s kojim ćemo često da se srećemo, je nn minus 1. Dakle, broj čvorova umanjen za 1, kad izbacite masu napolje. I vama je matrica A, ima dimenziju nn minus 1 puta nd, puta broj grana. Dakle, imate nn minus 1 vrstu i imate nd. Zašto je A0 zgodno? A0 je zgodno da double checkujete, da vidite da niste napravili neku glupost kada unosite, ali inače izvan toga ona nema nikakav značaj. Ona matrica koja je značajna je matrica A. I na ovaj način smo dosta jednostavno formulisali Kirchhoffove zakone za struju. Evo ovako, bonus problem. Samo da vidim kako stojim s vremenom, vidim da već pričam pola sata, a imao sam neko pred vreme, dobro je 38 minuta, dobro je, dobro je, dobro je. Evo sad ovako. Pretpostavite sledeću stvar. Imate graf, imate grane. Kako se definišu grane? Grana ima svoje ime, svoj broj. Dakle, evo ih ovde, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dakle, pretpostavite da imate ovakav opis, dakle, ovakav language description. Ovde je branch name. Ok? Dakle, branch name, ime grana. Šta je to ime grana? String. Dakle, nekakav string, šta god hoćete. Nema separator, neka vam bude blanko. Dakle, ne sme da ima blanko i tačka. Dakle, to je to. Dakle, to. Onda, ovde imate node name 1 i ovde imate node name 2. I sada, kako bi izgledala, recimo, opis ovog kola?
Opis ovog kola bi rekao ovako, aha, imam imena grana 7 komada. Dakle, to je bilo ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok, to je to. Onda, separator neka bude blanko, ili koliko hoćete praznih mesta. Dakle, space, white space, white space je separator. Node name 1, gde je razvučena grana 1? Grana 1 je od 1 do 0, znači 1, 0. 2 je razvučena isto tako, 1, 0. 3 je razvučena 1, 2. 4 je, mislim, isto tako razvučena 1, 2. 5 je razvučena 2, 0. 2, 0. 6 je razvučena 2, 0 i 7 je razvučena 2, 0. Naravno, ovi znaci koji su ukockašćeni i uokrugljeni, zaokruženi, nisu normalna tastatura, nisu ASCII. Dakle, morate da ih definišete na nečem što je vama komfortabl, nekim slovima latinice, da se zovu čvorovi A, B, C, D, da se grane zovu G1, G2 ili kao god, da ste baš na briga. Dakle, ovo su nekakvi stringovi, ovo je string, ovo je string, ovo je string. Što vi treba iz ovoga da izvučete? Da li vam ovo opisuje ovaj graf? Da. Ovo vam je ASCII file. Taj ASCII file vam je netlist. Dakle, ovo je netlist. I možete da napravite jedan parse, pazi. Evo ga, to je jedna stvar koju mogu da vam definišem kao bonus problem. Dakle, da napišete parser. Parser je program koji treba da razume tu netlistu. I šta treba parser da vam da kao izlaz? Kao izlaz treba da vam da skup set of nodes. Dakle, taj set of nodes je 1, 2 i 0. Dakle, to su čvorovi. Takođe, treba da vam da mn, number of nodes. Kad znate set of nodes, možete valjda da ih izbrojite. Odnosno, da vam da i nn minus 1. Kad znate koliko je nn, znaćete koliko je nn minus 1. Znate da to znate. Onda, treba da vam da set of branches. I treba da vam da koliki je nb. I treba da napišete parser. Zamislite to, kao extra credit problem, kao bonus problem koji mogu da vam bodujem. Neko će od vas možda da bude zainteresovan za rezonantne konvertore, neko će da bude zainteresovan za programiranje. Taj ko je zainteresovan za programiranje možda će sutra da, ne znam ni ja, u nekoj firmi prebira nekakve račune i ko je šta kupio, pa će mu ovo znanje biti potrebno, a neko će možda da pravi zaista rezonantne konvertore kako je Pajnić uradio, pa ga evo sad u Austriji da radi to dalje. Dakle, ako vas ovo zanima, treba da napravite parser. Sa čim ćete da se susretite? Sa idiotom. Dakle, vaš program mora da bude, kako se ono kaže, robust ili tako neko... I zapravo, u slengu, da kad ste u kafeteriji u Americi, vi ćete kažete idiot proof. Dakle, otporan na idioti. Dakle, neko će da uzme da vam stavi isto ime grane 5 puta. Dakle, vi morate da izbacujete da parser treba da vam kaže, e, kreteno, u ovom redu imaš granu koju su isto nazvao kao 7 redova od osko. Neću da radim dalje, prekidam ovde, popravim to sintaksom. Dakle, to vam je logička kontrola podataka. Što se tiče nodova, tu isto nema baš neke naročite radosti. Dakle, vi možete pogrešno da povežete, ali logička kontrola formalna ne može to da podnese. I sad postavlja se pitanje da li to ima ikakvog smisla. Da li su vam grane uopšte povezane, da li je to kolo, da li je taj graf povezan, da li je raspadnut? To ćete da vidite analizom jedine matrice koja opisuje povezanost u kolu, a to je A matrica. Dakle, poslednji odziv, poslednji output toga, ako je sve u redu, ako nije unet višestruko jedna grana, ako nemate redove gde recimo imate ime grane pa nema čvorova, ili recimo ime grane jedan čvor nema drugog čvora. Dakle, takve stvari, u tom slučaju izlaz, ako ste sve to prošli, treba da bude matrica incidencije i možda još matrica incidencije A0. No big deal, ako dobijete jednu, lako ćete da dobijete i drugu, to nije nekako posebna stvar. Dakle, imate gomilu logičkih kontrola, jer kad vi uzmete i napravite program koji idealno radi za input koji ste vi dali i date drugom čoveku, taj drugi čovek će napravi spektakularne gluposti i na tom obično testiraju program. Kaže, čekaj, vi se ću uzmem napravim neku budalaštinu da vidim šta će se desiti. Ako program počne da puca na svaku budalaštinu koju korisnik uradi, to je loš program. Dakle, to je cela serija stvari koje možete da uradite. Drugo, postoje multiportni elementi. Šta je multiportni element? Multiportni element je element koji ima više grana. Možete u ovoj fazi da ga uvedete, pa će onda ima ovako, recimo, neka grana koja će se zove G grana,
pa će ono da ima čvor 1, dakle 1, 2, 3, 4, na primjer, ili 3 čvor. Pa onda ćete da imate granu underscore a, pa granu underscore b, pa je ona između 1, 2, a ovo drugo je između 3, 4. Dakle, zavisno od tipa grane, vi možete da na ovaj način radite. Onda, naravno, postoje i varijante sa troportnim elementima, 2, 3. Dakle, ako imate tranzistor, on ima, evo ovako, grana koja se zove tranzistor, ona ima 3, pa onda sad on ima baza emiter, kolektor emiter. Dakle, to su vam sve ekstenzije koje kada uradite ovo, mogu da se dodaju. I to je parser. Imate doktorate ovde kod nas u Beogradu, koji su zapravo parser. Dakle, uzmete parser, prepevate taj sistem koji opisuje za neki symbolic computing i onda pustite to symbolic computing da vam uradi i vi ste završili posao. Dakle, evo, to je parser, ideja šta možete da uradite jeste, možete da uradite parser. Ok, e sad, zašto sam ovo pričao? Ovo se je odužilo, nisam mislio da će ovoliko dugo da traje. Upropastio sam moje belaške sredstvo za brisanje table, ali kakve su belaške, nije neka šteta. Dakle, da će ovo da mi treba još? Mislim da ste vi prave osobe koje to treba da pitam, pogotovo zato što vi ne možete ni da mi odgovorite. Jer ovo je offline. Dakle, uzmem i obrišem ovo parče tamo. Ono što je poenta ove priče jeste, setite se kako vas uče osnovi elektrotehnike. Kirchhoffov zakon za napone se piše tako što uzmemo za ovo, pa identifikujemo stablo, pa identifikujemo spojnice, pa pišemo jednačine napona po konturi. Kirchhoffov zakon za napone, i tu ću da počnem sledeći čas koji ću da snimam sutra, kaže sledeće, to je potpuno besmisleno. Pravi način za pisanje Kirchhoffovog zakona za napone je nešto drugo. Dakle, drugi deo je k zrna. A Kirchhoffov zakon za napone kaže ovako, ja imam ovo, imam ovde čvor A, imam čvor B. I imam granu koja se zove A i B, neka bude grana, neka se zove G. Ok, to je grana. Šta meni kaže o matrici incidencije? Ako je ovde potencijal VA, ako je ovde potencijal VB, ja sad ubacujem nove pojmove, a to su potencijali. Dakle, ja sada komplikujem da bih posle pojednostavio. Meni matrica incidencije kaže da je UG jednako VA minus VB. Nije B, nego VB. A ovo je šta. Minus VB. Evo, najzad jedan flomaster koji kako tako piše. Minus VB. Aha, super. I šta s tim? S tim desit će se ovo. Minus VB. Desit će se ovo da vi sad kažete ovako. Napone grana, vi možete da definišete šta vam kaže matrica incidencije, gde je razvučena. Dakle, vi kad posmatrate matricu incidencije, polazni čvor je ovde, završni čvor je ovde. Gde je minus 1, tu je završni čvor. Dakle, evo ga, završni čvor je B. Polazni čvor je gde je plus 1. Ako ja uvedem još jedan vektor, a taj vektor neka izgleda ovako, neka budu to naponi V1 i V2, neka bude V2, neću da uvodim sada 0, onda ja mogu da kažem ovako, da su mi naponi grane, šta mi je U1, U2, U3, U4, U5, U6, U7, ovo je baš dobra. Dobar flomaster, tako da ću sada da uzmem da napišem to zaista kako jeste. Ok. To će da bude sledeća stvar. Biće U1 je V1 minus V0, a V0 će da bude jednak 0. Dakle, to je referentni čvor, njega ću da izbacim iz priče, zato sam i izbacio A0. Onda ovo će biti V1 minus V0. Onda ovo će da bude U3 će da bude V1 minus V2, V1 minus V2, U4 će biti V1 minus V2, U5 će da bude V2 minus V0, V2 minus V0, V2 minus V0 je šestica i V2 minus V0 je sedmica. V0 mogu da stavim da je jednako nuli i to da završim, međutim, šta sad ja imam? Ako je uzmano to i završim na taj način, ja sad mogu da kažem ovako, ja mogu da uzmem ovu matricu A0 da je transponujem.
I onda ću da dobijem da mi je u vektor, dakle definišem u vektor, u, kao u1 do u7, dakle u2, da napišem jednom u3, u4, u5, u6 i u7. Taj u vektor će mi biti jednak, mogu da ga napišem kao a0 transponovan puta v1, v2, v0. Ili mogu da ga napišem kao a transponovano puta vektor v1, v2. Ja ću sada da uvedem potencijale, dakle v0 ću da stavim da je jednako nuli, pa neću da koristim a0, koristit ću ovo. I uvedem vektor v koji ću da definišem kao v1, v2 u ovom datom slučaju. I onda će mi Kirchhoffov zakon za napone biti ovak. Dakle, da je u minus a transponovano v jednako nuli. U čemu ove stvari? Stvar je u tome što smo mi izbacili topologiju iz priče. Uveli smo n minus, nn minus jednu novu promenljivu, ali smo na taj način rešili se stabla, grafova i ostalih stvari i sada treba da vidimo koliko imamo jednačina na ovaj način. Na ovaj način ćemo imati nb jednačina. Ali uveli smo i neke nove promenljive. Ali tu ćemo da nastavimo na sledećem času, pošto sam već sigurno probio temu. Ok, to je to. Uvek je teorija kola malo dosadna u početku, međutim, ona vam, nažalost, treba. I to baš onako u praksi treba žestoko. Uhu, ja sam